Dobro večer svima. Uf, pa posle ovakve utakmice, onako malo još su glave usijane. Prvo bih čestito protivniku na jednoj odličnoj i fair korektnoj igri. Utakmica mislim da je bila sa puno tempa. Mi smo totalno loše otvorili to prvo poluvreme. Za prvih 15, u stvari 14 minute bilo, primili smo već 10 golova, što je ne može da se dozvoli i što je neshvatljivo. Međutim, slobodno mogu da kažem da smo to prvo poluvreme završili sa odličnim minusom u odnosu na ono što je prikazano u tom prvom poluvremenu. Uspeli smo u drugom poluvremenu da negde pojačamo zaista odbranu, dobro smo igrali, imali smo onda problema malo u napadu, međutim u dva navrata smo uspeli da dođemo, da realizujemo, da tu njihovu prednost i stignemo. I mislim da opet mogu da kažem da smo srećno osvojili ovaj bod kao i protivnik, ali mislim da smo mogli u posljednjih 2-3 minuta da prelomimo našu korist. Kad smo imali 4 napada, nerealizovano, smušeno nešto, ali opet ne mogu da budem nezadovoljan na kraju rezultatom s obzirom na ceo tok utakmice. I eto, ovaj bod nam dosta znači, mi smo planirali 2, ali bolje i bod nego nijedan. Sad nam predstoji gostovanje u Kragujevcu gde ćemo isto ići na pobjedu sigurno. Ne bih da komentarišem suđenje, možda je tu par nekih diskutabilnih odluka, pogotovo kad je u pitanju isključenje igrača, ali to je sve deo igre, ne smemo da se obaziramo na suđenje, već treba da se pre svega usredsredimo na našu igru. Prvo poluvreme nije bilo dobro, drugo je okej. Tako da mislim da je ovo negde i na kraju realan rezultat. Htela bih da se zahvalim igračicama Bora na fair i korektnoj igri. Bila je jako teška utakmica, kao što ste mogli da vidite, mi smo jako loše počeli ovu utakmicu. Do 53. minuta je ekipa Bora vodila, mi smo imali veliki pad u igri. Protivnik je vodio čak i sa 6 razlike, međutim u 53. minutu smo mi stigli da stignemo do nerešenog rezultata i tako držali do kraja utakmice. U jasnijem delu prvenstva u Boru smo uzeli 2 boda, tako da nam i ovaj jedan bod sada mnogo znači, zato što u play-outu igraćemo sa Borom, tako da još se igra, još uvek se ništa ne zna. Drugi deo sezone je tek počeo, imamo puno utakmica, nadamo se samo dobre igre. Mislim da je utakmica bila prava, mi smo se za razliku od one utakmice u Boru daleko bolje spremili za ekipu Sloge i mislim da smo odigrali večeras dosta kvalitetno, vodili smo većim delom, na kraju imali pobedu, eto, primili taj gol u poslednjoj sekundi, nerešeno, takav je i sport. Ja mojim igračicama nemam mnogo što šta da zamerim, čak mogu da ih i pohvalim za izuzetno veliku borbenost, čak i za prikazanu igru. Ekipa Sloge je pokazala da je daleko iskusnija ekipa nego što je to naša ekipa i u tom delu su i bili u prednost. Čestitam na korektnosti domaćinu, želim puno uspeha ekipi Sloge u nastavku, jer znamo da su i ekipa Sloge i mi u istoj situaciji, borba za opstanak, i iskreno ja bih želao da i mi i Sloga naredne godine ponovo budemo superligaši.